Ja vidim poznati, bi se tata videla prezime. Primio sam kinesku vakcinu Sinopharm, bez problema nisam ni osjetio kad me bocnula ova medicinska sestra. Sve je organizovano na najvišem nivou, sve je trajalo ne više od 5 minuta od prijema, razgovora i same vakcine. Protok ljudi je, vidim, izvanredan i to je to. Mislim da to je jedina prava zaštita od korone. Već mjesec dana se vakcinišu ljudi širom sveta, vidimo da nigde nema nikakvih nekih negativnih pojava posle vakcinacije. Ne vidim razlog zašto se ne bi vakcinisali, pogotovo ako već država omogućila našim građanima da se vakcinišu i da se zaštite od ove bolesti. Ceo svet je stao i ekonomski i zdravstveno i mislim da treba svi da se vakcinišu. I mi ćemo sa naše strane sugerisati svim našim igračima i zaposlenima unutar Crvene zvezde da se vakcinišu, da bi se zaštitili, da bi mogli normalno da funkcionišemo i da radimo.